Hteo sam da pričam o Vespi, tačnije kako je išao ceo rebuild, ali... Ideš tamo. Čekam pare od YouTube-a da kupim medijama. Vide sok, bre! Gde ti vidiš sok? Dašić ne zna da ja ovo sad snimam, ako će ikad ovo da vidi, obavezno da ubaci u klip. Kao da gledam recimo Duško Dogušku, najboljem smislu da. Te reči. Tako. Sve ono što tu mora i treba da se uradi. Ali jedna kiša. Danas pričamo o tome kako sam od LML-a dobio PX-a. Tačnije kako sam od ružnog pačeta dobio, mogu da kažem, lepoticu ili... Ne. Pre otprilike godinu i pol dana sam imao Kawasaki R5. Njega sam stavio na oglase i prodao. Sa tom količinom novca nisam imao baš nešto veliki izbor, a i cene su... A za taj manji deo novca pričamo o 700-800 erića da kupim nešto za grad. Ali uslovi su bili... Pazi, a uslovi su bili da bude jeftin, malo troši, cool i da bude zvrk po gradu. Sve to spakovano u jedno se zove pijađu. Onda sam googlao malo po polovnim automobilima i za 800 evra u Pančevu našao Vespu LML 91. godište sa malim nedostatkom. Pre... Čekaj, ali da se vratim na onaj nedostatak. Kada sam kupio Vespicu, nije palila iz prve. Palila je posle drugog, trećeg, petog, možda 20. 30. puta, ali okej, to je Vespa. Ima mane. Problem je bio u... Ova crna majušna kutija. Tačnije CD-i. Hladni lemovi. Vozio sam ja Vespaju i sve je to bilo cool, ali prošle zime počelo je nešto da me... svrbi. I onda sam krenuo samo malo da je čačnem. Naručio sipine felne 11 inča za tubeless gumu 120 napred, 120 od pozadi. I samo sam to hteo. Tu kreće moja golgota. Čim sam menjao felnu, morao sam da guram ceo motor 15 mm na 10. A što se tiče prednje felne, takođe sam morao prednju vilu da maknem 15 mm na desno. Onda amortizer nije mogao da stane, pa sam modifikovao prednji blatograd. Neko je na netu negde napisao da LML je u stvari šasija od PX-a koja ima one parče lima koje ga čini long šasijom. Tačnije, ukoliko skinem to parče lima, ispod ove LML Vespice se krije šasija od PX-a. I naravno, ljudi su bili u pravu. Nakon toga, kao i svaki vlasnik LML Vespe, kupio sam korman kompletan sa kružnim farom od PX-a. Kilometar sat sam ubacio, on je sa Ališe, ali još uvek nije u funkciji kao i svaki moj kilometar sat. Fuzasteri su mi ekstra cool fora. Njih sam radio na CNC-u, naravno sa mojim logom. Sedište... Kaži kako ti se... Ne, kaži kako ti se čini mi iz trećeg lica. Kao što sam rekao, sedište je ručno rađeno, koristio sam ivericu ili neku šper ploču, nakon toga polijester. Ove ovde čepčiće sam radio na 3D printu, kačenje od L i naravno presvlačenje boban sedište. Što se tiče svih ovih crnih delova, oni su plastificirani. Peskiranje, donja crta, plastifikacija. A što se tiče farbanja ove Vespice, e za to imam posebnu priču.
danas radimo Vespa challenge. Ko izgubi, farba Vespu. Da, a ko pobedi, pije sok. Gde je sok, bre? Gde ti vidiš sok? Moj brat Darko, ko je imao slobodnog vremena i živaca da me trpi desetak dana dok smo farbali celu Vespu, radili ove stikere. Stikere sam katovao ja, zajedno smo šmirglali, on je doduše farbao, ali smo se zajedno zezali. O, prostite, molim vas, pozdrav za publiku. Ja mislim da je ovo jedini prostor gde imam malo mira i malo tišine. Kada sam skupio sve delove na jednom mestu, u motoplacu, trebalo mi je još desetak dana da sve to sklopim. I rezultat je, ni to nije kraj ove moje priče. Sad fali ona trešnjica na vrhu cele torte, a to je brat Igor. Dobar dan, poštovani prijatelji. Ovim putem želim da uputim moje reči, a podrška našem prijatelju i Jovanu Adašića, kome želim da savrši njegov rad na Vespi na kojoj trenutno radi, onako kako mu želim da učini sve što je do njega da bi na pravi način osposobio za ono sa što mu je ona najviše potrebna, da bi mogao da bude zadovoljan sa način na koji je postigao oko nje sve ono što tu mora i treba da se uradi. Zato veliki pozdrav i sve najbolje. Ne, stvarno, ajde malo sad ozbiljno. Što se tiče agregata, imao sam peh gde sam klip na ovom agregatu i onda sam morao da radim sve iznova. Bojan, brat, je izleteo u susret i iz Mađarske kupio mi klip, karike, obradu je uradio on, ja sam sve to spakovao i sada cvaja samo leti. Imao sam nekih 300, 200 do 300 km razrade motora, ali nakon toga, sada Vespica samo šip. Naravno, kao i svaka Vespaja, ima problem sa karbom, gde curi više goriva, ali sredit ću to o tom potom. Što se tiče menjača, daleko je nego kao na PX-u. Ovo je mučenje kod LML-a, ali opet okej, okay, ja sam zadovoljan. I pre mene neko je zeznao ove nutove za kick, tako da ću to morati da menjam. Ali da bih to zamenio, mora cela mašina da ide vanka, sve ponovo ispod... A generalno to me mrzi, pošto ne utiče na rad motora. Sa ovim motorićem, ko nije video, ja sam opalio jedan žir do Crne Gore i nazad 1150 km, tako da je fes. I mislim da bi to bilo to što se tiče ove kratke male pričice o Vespici. Kao što naš narod kaže, ja sreću nađoh u Vespi pijađa. Mislim, realno, ako pričamo, ove stare Vespice jesu cool. Što se tiče menjača, jako je zeznuto po gradu, meni je okej. Okay. Cvaja, neko više voli 4T, ali meni stvarno daje neki poseban draž 2T nego 4T. Imao sam Vespu GT200 koja je bilo ok, disk napred, disk nazad, automatik odlična i za put i za grad, ali sam se ipak odlučio za LML. Mislim, doboš napred, doboš pozadi, niti ide, niti koči, ali ima neku posebnu draž. Ipak je to Vespaja. Ja ću da poludim od ovoga.